Znači, na jednom papiru obaviti svu papirologiju, sve što treba da bi to dete postalo građanin. Da je i upisan u matične knjige rođenih i da se prijava adresa prebivališta i tako dalje. Kasnije će biti i moguće, znači, sve finansijske, znači, dečiji dodatak i tako dalje. U prvoj fazi, odmah da znate, znači, prva faza za koju mislimo da će svi uslovi biti spremni, zakonski i tehnički uslovi biti spremni već početkom naredne godine, znači verovatno u januaru, a zatim to sad treba stvarno da zaživi, mora da postoji projekat koji će da obuči sve ljude da to i rade, ali potpuno neće biti prepreke tome, osim da se promeni ponašanje u glavama svih tih službenika ili zaposlenih i zdravstvenih radnika i tako dalje. Znači, u toj prvoj fazi očekujemo da će da već jedno 20-ak dokumenata da se svede na ovaj jedan.